Poslednjih godina u Srbiji sve više raste interesovanje za podizanje zasada borovnice. Naši proizvođači konačno su uvideli značaj te kulture, njenu visoku vrednost na jedinici površine, kao i ekonomsku sigurnost koju borovnica donosi. Zasadi borovnice se ubrzano šire zbog dobre isplativosti i stabilne cene. S obzirom da su početna ulaganja visoka, ne mora se odmah zasaditi borovnica na jednom hektaru. Može se početi i sa zasadom na manjoj površini i time smanjiti trošak. Šumadija kao tipično voćarski kraj ima dobre agroekološke uslove za podizanje najsavremenijih zasada tog voća. Prednosti gajanja borovnice u saksijama ili u vrećama, negde se radi u odnosu na otvoreno polje, su mnogobrojne. Pre svega u tome što kupovinom profesionalnog substrata apsolutno kontrolišemo, znači ono što se dešava sa korenom biljke, borovnica ima specifičan koren koji u simbiozi sa određenim bakterijama i ona nema korenove dlačice. Tako da je jako važno kakva joj je podloga. Gde je profesionalni substrat, tu nemamo problema, tu su kokosova vlakna koja prave substrat rastresitijim. Druga prednost je što su sve agrotehničke i pomotehničke mere mnogo olakšane. Recimo pri samoj, ajde da kažemo, rezidbi, branju, nema mnogo sevijenja, sagnja, nema korova, jer se nalazi u saksijama, preko toga je malč. Drugo je, ono što je najbitnije, je mnogo veći broj biljaka po jedinici površine nego što je to u uzgoju u zemljištu. Ovde u ovom zasadu koji ima 2 hektara nalazi se 4700 biljaka po jednom hektaru. Tako da kod borovnice vidimo da je protigradna mreža, sistem za navodnjavanje, prihrana je fertigaciona. To je apsolutno sada postao imperativ kada hoćemo da gajimo borovnicu. Ona ne trpi nikakve improvizacije. Ukoliko je prinos po hektaru 8 do 10 tona, tada je borovnica isplativa. U Srbiji se pokazalo da je ostvariv nivo proizvodnje od 10 do 15 tona po hektaru. Za razliku od Amerike, na primer, gde se borovnica uzgaja već vekovima na površini većoj od 5 hektara, kod nas tek nešto više od 100 proizvođača gaji tu voćnu vrstu na malim, usitnjenim zasadima, manjim od 1 hektara. Struka kaže da je odabir kvalitetnog supstrata od velikog značaja za uzgoj u saksijama, koji se preporučuje i donosi bolje proizvodne rezultate u odnosu na gajanje u zemlji, to jest na bankovima. Gajanje u saksijama je ono što će i što je sve više trend, zato što ne možemo da nađemo zemljišta koja su pogodne kiselosti pre svega i pogodnog mehaničkog sastava za gajanje borovnice. Taj problem je prevaziđen gajanjem borovnica u saksijama sa substratom, ono što zovemo hidroponski uzgoj. Tako da oko toga nema mnogo dileme. Veoma teško je naći zemljište, gotovo nemoguće, za gajanje borovnice u samom zemljištu. I ja mislim da je ovo ono što će i pokazuje se, sve više zasada se podiže u saksijama i to je ono što će se, na taj trend će se nastaviti, sigurno je to. Posle Ariljskog kraja, gde je ova voćna vrsta dosta zastupljena, Kosmajski rejon je dospeo na treće mesto po zasadima borovnice, pa se tako u ovom trenutku borovnica u saksijama u Šumadiji proizvodi na površini od 50 do 100 hektara. Miljan Mirković iz okoline Mladenovca borovnice uzgaja već 10 godina. Iza njega je mnogo znanja i rada, a rezultati se najbolje vide na ovom zasadu koji je zasigurno jedan od najmodernijih kod nas. Borovnicom se bavimo već nekih 10 godina i ovo iskustvo je pokazalo da borovnica donosi sasvim korektnu zaradu i da je isplativa biljna vrsta za gajanje kod nas. Ovde na ovom zasadu, kao što vidite, sve saksije i sadnice su posađene u substratima. Posle nekog višegodišnjeg iskustva pokazalo se da je gajanje u saksijama mnogo bolje, lakše i jednostavnije što se tiče i samog održavanja i berbe. I onda, kao što vidite, ovde su sve saksije, imamo oko 9.500 komada. Jedno od glavnih pitanja koje se postavlja prilikom uzgoja borovnice jeste koliko se ovaj posao isplati nakon visokih početnih ulaganja. Naš sagovornik ističe da se kompletno uloženi novac može vratiti za 5-6 godina. Malo se situacija sad promenila, pogotovo od ove sad krize, ovog rata, sve je poskupelo. Tako da sad neki zasad od nekih, da kažem, pre par godine je neka cifra bila od
kao od prilike oko 80, 100, 120 hiljada, sve zavisi od opreme koja je instalirana na zasad. Sad se to povećao, taj trošak sigurno za nekih 30-40% na gore. Ali dalje to ima nekog smisla. Tako da sigurno kroz nekih 5-6 godina, ako sve bude kako treba, može da se povrati taj novac uložen. Tražnja za borovnicom raste, a proizvođača u Srbiji još uvek nema dovoljno. Ukoliko imate uslova i želite da se bavite gajenjem borovnice, možete da budete sigurni da i pored visokih ulaganja u početku, ovaj posao donosi dobre izglede za lepu zaradu. Tržište je zagarantovano i kupaca, što je najvažnije, uvek ima, kaže naš sagovornik. Pa znate kako, ima. Evo, to je pokazala i ova godina kakva je situacija bila, bo ona je se prodala, bukvalno poslednji kilograma smo prodali. Nismo imali nikakve probleme što se tiče otkupa, tako da je sve to išlo. Tako da nadamo se da će taj trend da se nastavi u narednim godinama. Cena varira oko 6 eura? Pa cena, mislim, 6 eura. To je bilo na početku, ali možemo da kažemo da je neka prosječna cena za berbu od nekih 3 do 4 nedelje od proseku oko 4,5 eura. To je neka realna cena za celu berbu. Jer ona krene sa tom nekom cenom od 6,5 eura, 4-5 dana i naravno posle nekog perioda spada. Tako da dođemo na neki prosek realan od 4,5 eura za sezonu. Borovnica je zahtevna voćna vrsta i ima dosta koraka koji moraju da se slede, ali uz adekvatnu agrotehniku i odabir gajenja u saksijama, greške u proizvodnji se svode na minimum. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.